preko onog rollbara ovako i ja nego šta je ovo? Kaže ovako ne, sam rekao, mama, dovoljno je vidio. Ajme da mi tu Coca-Cola tamo za stolom, molim te, eno je tamo, već. Kao, ti hoćeš da mi To se ti stala na moj torbi. Ne. Izvinjam se. Pa ne veže, ovo su majice. Jesmo li si ima prošle mete? Znam da su devike mnogo tužne kad imaju mecu kao nervozne i sve pa ono... Ma koji meze? Čisto zbog toga. Ne. Šta ne, jeste mi? O čemu ti pričaš? Vidi ovu VGA kamera. Sine? Šta radiš? Gdje si pošla za čarap? Ne čuo. Kaže meni moj kum, on je bio ovdje, kaže, ovi ljudi ne znaju da živiš. Izvini, molim se, samo te pitam. Stani da ti... Izvini, molim. Nemoj da me Daj prekidaš. ključ od gaja. Milica. Milice, zovete ne? Kaže meni moj kum, ja krenuo s ovima sa fakta, kaže, oni ljudi ne znaju da živaju, kaže, kao, ceo cilj u životu im je da se prošetio od Bečića do Budvika. Kao, to im je cilj. Jer je Mihajlo pre